Ej, ćao svima, evo nas ponovo i igramo CS. Tu smo ja, Nikola i Jaca. Javite se, tu smo. Najjači drugovi, samo Šuki hvali. Ne znam gdje je. Gdje je Uroš? I Džiglja. Ej, kakva asistencija, brate, ja nabacim i ti šutneš i headshot. Kako se ti kaže, ja bacim i ti šutneš. Pa ja sam bacio onu flash. Flash? Ne sam vidio. Opa. A ne mogu da pričam, mora držim mikrofon, ne mogu je. Malo čajda. Tako je bre, ja ga zamajem, a ti ga ubiješ. Da, to što sam napisao na stranici, ono da neće da bude klipova, nešto sam bolestan. Evo, od sutra u školu. Što danas nisi došao? A? Što danas nisi došao? Slušaj se. Mislim da sam pustio nešto neki klip. Hoćeš ja vrlo ko zdrav da ti se zakašljem, bolje to. Evo, pijem čaj od kopre večer. Ne znaš koliko je strašno. Eno ga gore, gore, eno ga. To si ti, bej. Čekaj bombu dosta. Ej, gore, pazi, gore. Čemu se ja popravim gore. Se vratim u krug, ej. Ajde, Aco, asistiraj. Gdje je? Ček, polako. Je li Minebot? Nema. Evo je ova runda za jebavanje, može? Nema, ugasi. Opuću, okreni se, pogledaj sam. Vidim te, ja više te ne vidim. A co, deš? A ne mogu vam Ne vidim te nešto. Nemate na mapi. Joj, sad ću da vas Nema te na razvalim. vidiku, a? Buongiorno, signorite. Grande. Što volim ovu pušku, eto. Čekaj, stani. Katkali su usta. Šta bi čačkalica nošta bio da uključiš šajm? Dostavim čaškalicu. Gledaj kako ovaj, umjesto da mi se stira. Aco, siđi dole. Aco, siđi dole, šta se Ne veriš dole? boći se penjem gore, siđi Ko dole. Tarzan, gledaj ga, si laz dole. Ko Tarzan. Flash. Gledaj ga ovaj Tarzan. Skini ga be, ako be, skini. Kakva asistencija. Tako, ljazi. Da znate, ja ovo ne igram. Asistiraj. Dobro, baco, gasi. Pa čim on ne udari hedaru, znači da ima. Ne, znao sad, dok flash bomb. Ušao Stefi do doktor. Nema ga više. Ni Stefi, ni doktor. Ko je taj Stefi? Da znaš? Da. Pa ko je to? Stefan Rejčković. To nema pojma. Ni taj Stefi, ni taj doktor. Pa ne znam ko je doktor. Ovdje nema doktor. On se popeo gore. Kako se čuje? Gledaj, ukrade mi kill, mrš. Stav. Ajde, Stefi. Ništa ne propušta. Opa, bato, gdje si pošao? Ček. Da pljunem žaku. Gledaj šta radim. Moram da pljunem žaku.
Nema metko je. Ovaj još tek prvi put ušao na server kuca rank. Bato, pa šta ti vi? Utepali se? Ako ovo ne izbacim ništa nisam. Nemoj izbacuješ. Utepali se, pa. Ne. Da. Ne. Pa čo, to ovaj uključio čitno, a? Ko? Ovaj. Aj nož, aj ne. Šta bi naj nož, gledam šta mi radi, a ti će... Ne možeš tako da se kreneš. Sljedeći put kad ti neko napiše aj nož, ti napiši aj. Aj nož. Tako. Ovo isto ne zna da igra. Gledaj ne mogu uđem na server. Što radi talentovo? Šta ga diraš? Li, gle skor, 21-2. Baci ja to cigar. Sad cigaru se nikad ne igra. Stvarno. Ja sam napravio igrali u Aco. Znaš onaj Lux? Igrao admin glavni što napravio server protiv... Pa Luxis je napravio server. Pa da, protiv njega sam igrao i još jednog. Sve sam i nadrbio. Gore, pazi, Popović je gore, Ču, ti be teo sam da ga zakoljem, be. Naskočim od dolazom. Rambo. Kaj bi se pomakao i ti bi umreo. Hoće to tako. Gledaj. Daj be, daj riješ napred više. Aj, otišao si tamo. Da si čovek napred. Što mi je rekao Uroš, zatepala si napred. Gde? Pa gore. Aca asistira. Dobro vam je. RS. Tako. A ček, ja da promenim nik. Pogrešna puška. Uzeo sam pogrešnu pušku. Ko sam ja budala, brate, dođem im sođa i ovog malo pucnem, o evo koji sam ja budala. Da li sam... Ubio sam. Njega jesi. Gore. Zajebite, nema gore više. Tarzan. To može se razbije. Nema gore. Pa normalno. Neću ih razbijati. Što dobro. Neko hoda i ti mu rokaš. Nikola. Ja sam ga vidio kad to. Ti si ga vidio smeha. Ma ne brom, prođe tu red, tek tako. Sad s pištoljem. 4 healthy. Idem sad sa pištoljem. Koji be? Ramazovej! Ramazovej. Nema gore. Nema gore, ja idem s pištoljem. Ajde da, popući. Šta ovaj dete hoće be? Dete be, si čitao ti? Leđa. Mislim, šta se kača na tuđu? Popući ima aimbot da se zna. Nemam. Zajebam se. Nema gore be, ej, ovaj gore da se zna. Koji? Možda ide. Mnogo precizan ovaj pištolj. S pištoljem da idem, ja sam hrabar. Aco, gledaj kako se to radi. Dok se ti popneš, ja završim posao. Sad ću ga banujem, brate, dosadio mi više. Banuj ga, Aco. Lele! Ti da banuješ nekog. Kako će ga, ajde kaži mi banuješ kad nisi admin.
Evo KUMC, ban, IP. Evo, banovo sam da... A, sve doći to tako. 33 od 7. Evo je Tarzan. A uvijek tako poginem što će da se popnem gore. A si pavac oko sveće. A vam dao šokiran klik nešto? Gledaj. Ne bi idem s pištolj, izvim. Hoće neko se menja sa mnom. Za pištolj. Transfer, ajde. Na sredinu. Ko hoće. Pa ja te čekam. A nisam znao da će mi se oći jaca. Nema veze, ajde sad s pištolj, ajde. Ajde. Aco, ne idi ti, idemo samo je pop. Da, na sredinu i pucamo se. Gle ga se. Gledaj ga ovaj, evo stav mi jedan health. Kako si ti pučka? Sad ću uključiti minebot. Sad ću ti jesti. Evo, ključi, ajde. Vidimo da li mogu tu bijem. Još 2 runde i gotovo. Zabavam se. Ne, uključi. Evo. Pa i nema ovo, šta važe. Evo kako sam ga kovnepo. Ja, meni je stao jedan health. Znači spasio sam te. Znači, jesi. Si uključio? Ne. A zato ovaj jeste, Stef. Kiriku je mali. Sam te puknuo, a co? Na sredinu pobuću. Šta je bilo, be? Ne daj mi se pokreći. Ja pa piše. Ajde još jednu rundu. Šta još jednu rundu? Još jednu rundu. Evo ga admin. Evo ga admin. Z. Crpi nešto ko je. Ništa, to je bilo to. Lajkujte, subscribeujte, šerujte i ćao.